treba da uradite jeste da odete na adresu utorrent.com, utorrent for Windows. Idemo na Pirate Bay. Znači šta treba dalje da uradite jeste Get this torrent i kada to kliknete otvorit će se vaš torrent i pitaće vas gde želite da sačuvate. Ovde vam pokazuje sada šta obuhvata, znači taj torrent koji skidate, tu se pojavlja neka slika, prevod na engleskom i film. Nama to ne treba, mi ćemo štrikirati samo film koji iznosi 2,40 GB. Fajl će se nalaziti u folderu u kom ste stavili, znači, da vam se sačuva.